Dolazim iz Niša, ovdje sam četvrti ili peti put, ne mogu baš da se setim, nije to... Prošle godine je bilo možda i najbolje, i ja sam bolje organizovan, imao sam bolje mjesto nego ranije godina. Mislim da ću i sad zadržati, vidjet ćemo ovdje. Kadam tamo u peti red. Tu sam uglavnom sa dečjim igračkama i još nekim priborom sanitarnim. Šta bude biti? Jednostavno, prošle godine nas je strašno lepo poslužilo vreme, bilo je prelepo. Sem prvog dana kada je vetar, sve oslovilo idealno. Sad, nadam se i ove godine, vidi po nekim prognozama dugoročno da će biti stabilno lepo. A to nam je ono i najvažnije, da bude normalno lepo i da se ne plašimo do boje kiše, a sve ostalo kako bude. Koliko narod ima para, toliko će nam biti lepo. S obzirom šta se pruža, i nije tako strašno. Mislim da nije nešto pretjerano. Zakup, ono što bi volio da bude manje, ali nekad se to ne može. I to je tako. Za većinu vašar je zabava, za vas je posao. Ovo je deo privrede. Kako vi sad ocenjujete sve te uslove kada se ovdje radi? Da li ste zadovoljni kada se vašar završi onim što ste zapravo i želeli? Pa, sem ono pretprošle godine kad sam ja napravio neke to greške, nije mi baš bilo dobro fizički, uglavnom jes. Mogu kažem da nisam svako prema onoj ekonomijskoj moći i prema robi i ceni te robe se i ponašao. Znači, ima tu ljudi koji su mnogo spremni, koji malte ne donesu robu i za preko milion dinara i onda naravno će na pazari više sasvim. Ali ima tu ljudi, pogotovo i naši Romi, oni recimo rade to tradicionalno nekih 30-40 godina, familijarno. Sigurno da su jači i od mene, ali to je sasvim normalno. To je takav deo posla i svi moramo da se znalazimo kako znamo i mi.